Vojska se oprema i vojska se naoružava. To je dobra vest za svaku kome je stalo do mira, jer samo ako imate jaku vojsku možete biti sigurni da nećete ratovati. Obično ratuju zemlje koje imaju slabe vojske. Zemlje sa moćnim, snažnim armijama mogu da budu sigurne da će ih zaobilaziti i da se sa njima neće razgovarati jezikom sile. U skladu sa odredbama vojno-tehničkog sporazuma potpisani s Ruskom federacijom, do sada je obezbeđeno 6 aviona MiG-29 i trenutno, sa velikim ponosom to mogu da kažem, imamo 9 MiG-ova 29 u letnom stanju. Iduće godine, u okviru vojno-tehničke pomoći sa Republikom Belorusijom, bit će nam isporučena još 4 MiG-a 29. Sa kompanijom Airbus u toku je realizacija projekta nabavka 5 helikoptera H-145M za Vojsku Srbije. Očekujemo takođe prve helikoptere već negde najkasnije sredinom iduće godine, a do kraja iduće godine i ostatak. Takođe, u toku je izdavanje sertifikacije Zavodu Moma Stanojlović, koji treba da postane regionalni centar za održavanje helikoptera Gazela, što jeste naša velika privredna šansa. Zaključeni su ugovori o nabavci 4 borbena helikoptera Mi-35M, što će značajno poboljšati sposobnost naše vojske, ali takođe i 3 transportna helikoptera Mi-17. Obnovljeni su resursi 8 aviona Orao, za još 4 se obnavljaju resursi i u toku je modernizacija aviona Orao i G4. 2018. godina je bila godina u kojoj je ratno vazduhoplovstvo jednostavno spašeno, u kojoj je ratno vazduhoplovstvo ojačalo, u kojoj se ratno vazduhoplovstvo vraća tamo gde mu je mesto. 2018. godina je godina kada smo prvi put pokazali 8 aviona MiG-29 na nebu. To se decenijama unazad nije moglo ni zamisliti, a sada ih imamo i više. I opremamo se dalje i modernizujemo i naše avione, Orao, Galeb, Super Galeb. Dakle, uz nove helikoptere koje smo već dobili, koje ćemo dobiti, Vojska Srbije, odnosno ratno vazduhoplovstvo i protivvazduhoplovna odbrana, mogu za sebe da kažu da su na izuzetno visokom nivou, da su modernizovani, da su ojačani i da raspolažu sredstvima koja su najsavremenija u svojoj klasi. Naravno, vodimo računa i o kopnenoj vojsci, ne samo RVO i PVO, pa tako da smo najsavremenijom opremom opremili 1500 vojnika, snaga Vojske Srbije za hitno reagovanje, a započeta je realizacija opremanja i ostalih jedinica po projektu 1500+. U okviru vojno-tehničke pomoći sa Ruskom federacijom potpisan je takođe ugovor za donaciju čiju realizaciju očekujemo u toku iduće godine. U pitanju je 30 modernizovanih tenkova T-72, B-12 i 30 modernizovanih borbenih izbijačkih oklopnih vozila BRDM-2M, koji stižu sledeće godine. To će značajno poboljšati sposobnosti naših oklopnih jedinica, naše pešadije, jednom rečju, naše kopnene vojske.